Fantomasi, mitovi i legende. Epizoda Kraljica Banšija, prvi deo. Trajan, zašto si došla ovamo? Izvinite, kraljice moja, znam da treba da se vidite sa Šlejnom, ja želim da je vidim. Eno je! Ostani tu! Ne treba da te zanima šta će izdajnica Šlejn Blaze da kaže. Konačno sam uspeo da dobijem plaćen put u grad svetlosti, a sedim ovde dole u mraku. Da. Čutno, ja bih se prvo poželila što stojim do kolena u nekoj ljigi. Moraš da voliš Pariz i kada pada kiša. Ostavite me na miru! Smirite se, mi nismo vampiri. Došli smo da vas odvedemo odavde. Gde su ostali talci? Pahtis! Odveli su ih vampiri i kasno je za njih. Prekasno! Prekasno! Zovi! Kažem, zovi zvezdanu ekipu. Naišli smo na nešto. Pronašli smo jedinu preživalu kanalizaciju ispod Rue de la Seine i Champs-Élysées. Reci mi gde su ostali taoci ili ćeš osetiti srdžbu Banšija. Radije bih umro nego da izdam svoju vrstu kao što si ti učinila, Žlej. Šta? Pa ja nisam. Upozoravam te, ništa ne peče gore od osveti vampira. Zvezdana ekipa će dovršiti posao. Imam sledeći zadatak za vas. Dobili smo izveštaj o neprijateljskim aktivnostima likantropa u Londonu. U čoveče, šarape mi se još nisu osušile. Manje priče, agente Logane. Šaljem koordinate, krećete odmah. Hej, jesi li dobro? Vidim da si se potresla posle onog susreta s vampirom. Malo. Pusti priče da krvopije, Šlejn. Nisi izdajnik svoga klana. Alijansi ništa nisi rekla o njima. Znam, ali oni to ne znaju. Nešto sam razmišljala. Mnogo mi nedostaju moje sestre. Bez obzira što me nikad nisu razumela. Ma više nije, sad je rave klub. Idemo da se umešamo u gužvu. Woo! Da, ti se skoro ne vidi. Ajde, devojko, idemo da džuskamo! Woohoo! Muzika!
Logan Express napušta stanicu bez sebe, Šlein. I ja tebe puštam da preuzmeš glavnu ulogu na žurci, ludaka. Rekao sam... Rekao sam... Koji sam ja idiot kad tebe puštam da preuzmeš glavnu ulogu na žurci ludaka. Rekao sam da se umešamo u gužvu. Ja nigde ne pripadam. Šlein! Šlein! Mali korak za čoveka. Odlično. I moderno i korisno. Znam da moja budućnost trenutno ne izgleda dobro, ali nećeš mi pomoći ako stojiš tu i vrištiš. Ne radim to ja! Sve bolje od bolje. Slušaj, mi sira, Šinta, nemojte to da radite. Šta to radite? Oteli su kraljicu Mabu. Kako to misliš? I zašto me zoveš vaša visosti? Zakon i klana nalažu da si ti nasljednica našeg trona. To je nemoguće. Nisam ja njena čerka. Šta? Zakon je jasan. Šlein je nasljednica krune. U ovom trenutku treba samo da razmišljaš o dobroti klana. Uvek mi je bila najvažnija dobrobit mojih sestara. Vi ste meni okrenuli leđa. Vaši ne mogu da prežive na ovom svetu bez vođe, Šlein. Pođi sa nama. Molim te. Šlein! Šlein! Nećeš valjda! Ne, Šlein! Šlein! Momci, imamo neka nedovršena posla, a? Aha, da, nema problema. Objasnit ću ovo kao, znaš, nešto normalno. Kao američki turista koji boli od bolesti ludih krava hoće da započe treći svjetski rat. Samo sam izbacio bes iz sebe.
Agent Blaze nas je izdala. Ponovo je stala na stranu Banshee-a. Opasna je za Alijansu. Nismo čuli celu priču, ona je... Priča je jednostavna. Banshee nešto smeraju. Već su premestili ulaz u svoje skrovište. Potrebne su mi tvoje lovačke veštine da pronađeš njihovo novo sklonište. I šta onda? Neutralisat ćemo pretnju pre nego što postane problem. Kraj priče. Irska je prilično daleko, a čak i ako ga pronađeš, fizički je nemoguće da iko uđe u skrovište osim Banshee-a. Da, i da ne zaboravimo da su ti Banshee-u cenili glavu. Privučeš im pažnju ovim sonišnim prekidačem i... zapalit će te kao sjelica komarca. Skeniraj me, vidi da li imam neke uređaje za praćenje. Ovo nije alijansijen uređaj. Da. Kao da će alijansin skener pronaći alijansinu bubicu. Hvala, generale Rineker. Dame, znam da niste ovde. Gde ste? Krađa je krivično delo, ali bih te zamolio za tvoje stručno mišljenje. Jesi li naišao nekad na ovaj simbol? Sledeće pitanje. Ko ti je kupac? Hoćeš da mi staviš magareće uši, jel, Irina Kere? Žao mi, momci, neće moći. Šta hoćeš? Beži dok ti nisam. Nisi pandur, ko si ti? Ti preprodaješ ukradene antikvitete. Tražim nešto s ovim simbolom. Jesi li ga video nekad? Nisam, ali sigurno mogu da nađem nešto slično tome. I ovaj... Ovaj! Fratar Timoti, on se razume u te stvari. Ja ih samo prodajem turistima, ništa više.
vam šlem, blen, kraljicu Zanšija. Naša kraljica, naša kraljica, šlem, šlem, šlem. Neka nikada ne izgledi sjaj našeg velelepnog drveta svetlosti. A da, da, drevni znak. Tir Inambana, zemlje žena, jel? Prema legendi čarodne žene su pale s neba i zamislite samo, misli. To... Ne moram da zamišljam. Možete li da mi kažete gde bih mogao da pronađem ovaj simbol? Pa, ovaj, samo malo da vidim, da. Mislim da sam ga vidio na jednom kamenu, na drevnom groblju. Da, Munga, ili baš jedan spomenik u Neni... Ne, možda je ipak na kamenu ili spomenik, sad nisam siguran baš. Kako da stignem do tamo, fratre? Kraljice najveća, naša je nesmesna dužnost da te podsjetimo da moraš da kaziš otmičane kraljice Mab. Da, ali prvo moramo da saznamo ko su. Već znamo. Recite mi. Šajron, dođi. Bila sam prisutna kad su otele kraljicu Mab. Ostavili su ovo. Alijansa? Da, vaša alijansa. Što vaše veličanstvo namerava da uradi? Ajde, pokaži se. Tu si. Ding dong. Ules, tehnološki neprijatelj. Ules, Ules. Dakle, nekog ipak ima kod kuće. Ali ja se poslala još nekog. Raspolutit ću te. Dobro je kad imaš prijatelja na položaju. Stavite mu ovo i uvedite ga unutra da se obračunam sa njim. I to mi je hvala, jeli? Čak sam ovamo došao da te spasim, a ti me bacaš u okove. Strašno! Moj narod me konačno ponovo prihvatio, Nik. Zašto bi me spašavao? Možda sam ja lud, ali ne mogu da verujem da si sama izabrala da postaneš kraljica klana koji je htio da te ubije. Pogledaj ti ovo! Taj visoki moćni tron, kruna. Samo glumiš, Shlane. Ovo sam ja. Ovo je moj dom. Ne mogu da se vratim sa tobom, pogotovo ne sada. Šta to znači? Kao kraljica Banshee objavila sam rat alijansi. Nastavit će se. Prevela Sandra Gagić, tekst interpretirali Danica Radulović, Boris Branković, Nikola Marković, Vladimir Kerkez, realizacija Nikola Marković, obrada TV, kanal D.